Dobrodošli na moj kanal, ja sam Ana, a ovo je druga nedeljna prognoza od 7 dana, od 8. do 14. septembar mesec, upravo ređen karte. Ovo je nedelja, 8., 9., 10., 11., 12., 13., 14. 14. izgleda mi je puni mesec u ribama, puni mesec koji daje i tekako napetu situaciju, da se stvari odvijaju onako kako ne očekujemo i da malo burno reagujemo na neke događaje koje su se već izdešavali i desile su se u stvari, a mi samo trebamo nekako da se prilagodimo u punom mesecu. Ovo je nedelja, prvo da počnemo od osmog dana, odnosno od te nedelje koje je pod dejstvom dvojke. Ovde vidimo karte, prve karte koje su mi izašle su karte, ovo je ispod da, a ovo je karta koja označava ptice, koja označava neku kratkotrajnost, označava neke brze događaje, na koje mi možda nismo spremni do duše. Nekako smo ušli u tu prvu nedelju septembra sa nekim otežanjima i sa nekim teškoćima i preprekama koje polako savladavamo, i evo upravo ovaj osmi dan, odnosno ova nedelja pod dejstvom broja 2, 2 je saradnja, 2 je sigurnost, 2 je nešto što je ostalo nerešeno, nešto što rešavamo u saradnju sa drugim, dva je i broj pomoći. A ovde ne vidim nigde dvojke, ovde vidim u stvari ove ptice koje su na drvetu, koje ćaskaju, pričaju, crkuću, pevaju. Možete to preneti u bilo koje značenje, odnosno u situaciju u kojoj vi jeste sada. Ove ptice znaju da nam nekada ukažu na brzinu događaja i da mi ne možemo biti pod kontrolom događaja, zato što ovim pticama vlada Uran, odnosno brzina, a ovo znači i malo neka nervoza, jer 8 je broj koji označava nekada i nervozu i tenziju, sekiraciju što se tiče posla, što se tiče emocija, i da možda emotivno, preemotivno reagujemo na neke situacije. 8 je i negde broj rizičnih ulaganja, ulaganja koje su pod nekom dozom rizika, odnosno da li je to berza, da li je to nešto što je uložiti ili sad ili nikad. Da se vratim na moju pređašnju prognozu, negde nećemo biti u situaciji da se dvoumimo i da čekamo, jer septembar mesec je septembar novi početaka, ali i kraj starih. Ja bih već kockice bacila i evo, ova vodolija, upravo mi je izašla Uran, odnosno upliv negde i dešavanja. Možda će vodolije najviše i osetiti ovaj period sada, ova dešavanja u ovoj nedelji. Zašto? Zato što saradnja, prijateljstvo, društvo, novo okruženje, novi planovi, ali sve to nekako malo izvan kontrole, to nas prati. E sada, ispod je karta koja označava da, pristanak na situaciju koja jeste, pristanak na događaj koji jeste, pristanak na pomoć prijatelja. Takođe, šta bih još rekla, izašao je i broj 5, broj 5 je broj komunikacije, broj pisama, broj dece, broj rešavanja situacije vezano za decu. Ove ovde ptice označavaju komunikaciju, označavaju malo i nervozu, označavaju tenziju, ali ta tenzija je pod ovim 11. poljem, a 11. polje je polje pod dejstvom Urana, ali i Saturna, sad tako iskombinovanog u ovoj priči, meni ukazuje da vi ćete biti negde forsirani u nedelju. U nedelje je trebao da bude dan odmora, treba da bude dan nekih pravljenja nekih planova, i planova pre svega za, jer ova vodolija ukazuje upravo na planove za budućnost. Pod energijom broje 5, to jest podrazumeva se da to mora da bude sve nešto promenjeno, izmenjeno, da to bude u nekoj izmenjenoj formi. Ja bih već početak nedelje počela i pripremila se na neku vrstu, već u nedelju, na neku vrstu užurbanosti, brzine, da brzina igra veliku ulogu u našim odlukama i šta će biti i u kojim
i kako da vi da se snađete i kako da vi isforsirate situaciju i priču koju želite. Moram da priznam da će biti rasprava među prijateljima i ako ste pripadnik neke organizacije i grupe, da će se tu dešavati neke promene. Kad kažem promene, mislim da će se dešavati neke promene u smislu pravila, jer ovaj broj 5 meni ukazuje na kršenje pravila, propisa, da to mora da se nešto desi, da se dešavaju neke promjene koje mi u početku nećemo moći tek tako lako da prihvatamo. Već sam naglasila u početku mjeseca septembra moja prva prognoza i moje prognoze od ljubavnog tarota koji možete da prebaci i tekako u poslovni tarot ako želite, jer ja sve što tumačim, tumačim sa više aspekata. I moje afirmacije i želje gde vam ukazujem da neke situacije morate da zaštitite, da neke projekte morate da zaštitite. I ova ovde brzina meni ukazuje da nemate vremena ni da čekate. Na neke odluke morat ćete brzo da putujete, da reagujete, da potpisujete, da dajete neka obećanja koje možda u ovom trenutku mogu biti malo ishitre, ali da vidim već ja, ovo jeste nedelja, osmi, ali i to pod dejstvom broj 2, a da vidimo šta će se već desiti u ponedeljku pod dejstvom broj 3, odmah bih da bacim kockice, već je ovdje gdje imam slobodnog prostora, ovo je bik, ovo je 1. I također nepr mi vlada ovim ponedeljkom i nepr negde ovde mi par duše. Ovde je blanko karta koja samo po sebi ne znači ništa, ali ću ipak tumačiti zasebno. Šta bih taj ponedeljak rekla? Ovo su rode, ovo je neutralna karta, ovo je isto planeta koja označava neku dvostrukost, označava vesti, označava informacije, označava dobiti dobru vest, dobiti i ovo je karta koja označava iznenađenje, ali to iznenađenje nije tek tako palo kod nas i snašlo nas, nego to iznenađenje meni ide od ove ovde nedelje. Kao da ste vi u nedelju i u onim prethodnim prognozama bili pripremani polako na neke promene koje na koje koliko god se vi pripremali niste spremni. Da li su to papiri, potpisi, ovo je karta na kraju krajeva. Samo da vidim, ovo je karta koja je prilično neutralna i koja označava šok, iznenađenje. Ovo je karta ujedinjenja, ovo je karta spajanja muškog i ženskog principa s tim što dominira muški princip. Gdje to mogu da vidim? Broj koji mi je izašao je jedan. Negde oslonac na jednu osobu je ovde bitan u ovom danu, u ovom ponedeljku. Mnogo je bitna saradnja, odnosno oslonac na neki autoritet, neko ko je bitan, koji je stabilan. Može se reći da to može biti muškarac. Ovaj bik ovde ukazuje da novčana pitanja vrlo lako može da rešavate u tom periodu i da će sigurno biti potrebna negde asistencija ili pomoć ljudi kao što su novi ljudi. Da li su to ljudi koji su negde definisani i određeni da dobro komuniciraju, da lepo komuniciraju. Jer vidite, ova roda koja je napravila gnezdo i nešto je napravila, neku sigurnost i dom, očekuje vesti i očekuje da se nešto još dogradi. Ako ste u procesu renoviranja, sređivanja nekog prostora, nečega što vam može biti itekako od koristi ne sada, ovog trenutka, ali kasnije. Ako ste u situaciji da pravite svoje gnezdo, neku svoju bazu, svoju osnovu, evo, upravo ove rode ukazuju da to mora nešto stvarno biti po novome. I ako ste sami usamljeni, vrlo moguće da ćete u ovom periodu imati se u srcu sa ljudima, odnosno sa osobama koje su itekako zainteresovane za vas. Ja te zaboravim, ovim bikom ovde vlada Venera. Venera večitih hedonista, planeta ljubavi i zadovoljstva, hedonizma, zlata, nakita, možda i malo preterivanja, novca, vrednovanja, kako vi neke stvari i vrednujete u stvari. Evo, sad zavisno od vašeg horoskopa, da vam ne pričam horoskop, to je druga priča, ali ja u kartama uvijek provlačim i horoskop i numerologiju i naravno ove prelepe karte. A ovde vidim planetu koja mi ukazuje da će verovatno biti potrebna pomoć nekog ko u izgradnji nečega novog. Znači, ne možete ništa sami u ovom periodu, ovaj ponedeljak označava pomoć. Možda i na neki način osveštanje nekog prostora u kome jeste. Možda
staviti temelj, odnosno napraviti temelj za nešto što je za budućnost. Jer ove rode ukazuju rođenje. To rođenje nije preko noći, jer ove ptice znače i tračevi, nervozu i sekiraciju. Nešto što je počelo davno, pa vraćam na moje video o samom početku meseca septembra. Znači, nismo tek tako uskočili u ovaj septembar. Septembar nas i tekako nekako prati kroz situaciju da je bila situacija i u avgustu koje su nas upozoravale. Moguće sada saznajete za neku trudnoću, saznajete da neko nosi blizance, saznajete za neke lepe vesti, saznajete da neko hoće da renovira svoj prostor. Možda vi želite da renovirate vaše potkrovlje ili vašu kuću ili stan, ili želite nešto da oformite svoje, da svoj biznis oformite. Ovde karta blanko označava da to nešto što ste vi sami smislili, kako ste smislili i osmislili je jako lepo, ali nekako ste malo i usamljeni u tome i da možete biti na neki način, ja bih ovde potvrdila sa ovim da, i predmeti nekih tračeva i ogovaranja i da nemate realno i podršku, naročito podršku ljudi od kojih vi očekujete da imate. To nije ništa strašno. Uglavnom, ljudi koji nešto žele da smisle i osmisle, kada saopšte nekome koji je blizak, ti bližni su zabrinuti kako ćete vi to uraditi. Tako da nekada je možda bolje prećutati situaciju onako kako jeste. Jer ove ptice i ova roda ukazuje da nekada informacije mogu tako brzo da se šire i tako da vas ponese neka situacija, trač, komentar, informacija, šta god da je bilo putem interneta i što može da vas obeshrabri. Ne, nekada je najbolje neke stvari i prećutati i ne reći one stvari kakve jesu. Da će vam biti potrebna pomoć i da će to nešto što budete vi gradili biti kao piramida, nešto što podrazumeva da bude veliki projekat, da je pred vama da su od vas velika očekivanja, da, ali nemojte samo da dajete obećanja koje niste u stanju da ispunite. I svakako muškarcima možete očekivati pomoć žena u svim segmentima. Onda već bacim kockice, blizanci i broj 9. Eto je već, ovo je nedelja, ponedeljak, utorak. Pod dejstvom četvorke. Pa dobro, ova četvorka i devetka mi se slažu. Nedovršeni poslovni projekti, posao koji stoji, posao koji treba da se reši. Taj posao koji treba da se reši, pa vidim i po ovoj karti koja je pozitivna karta, odnosno karta, opet i ova karta koja je pod dejstvom Urana, Uran je polje, odnosno 11. polje prijateljstava, organizacije, udruživanja, planova, spoljnog uticaja, u stvari uticaja ljudi koji negde, ljudi koji vrše na vas. E sada, opozit tome je ovi blizanci ovde, gde vi neke svoje puteve i planove za put nekako odlažete za dobrobit nekog drugog, trećeg ili petog, što bih ja u ovoj prognozi malo, kako bih rekla, odložila, jer vidite, ovde je u pitanju brzina već nedelja, da se nekako prebrzo stvari odvijaju i da vi možda niste ni spremni na to. Ove rode znači bukvalno izgradnju, gradnju, stvaranje, rođenje. Da li je to ideja, da li je to posao, da li je to samo ideja kao ideja? Od ideje se počinje da bi se stvorilo nešto krupno i ovo je karta i karta pregovora. Ove karte dogovora. Ovo vrlo moguće da ćete u ovom periodu neki dogovori koji su bili od ranije biti malo pomerani, malo definisani drugačije. Možda vrlo moguće da ćete se neki ugovori menjati, odnosno da će neki ljudi izlaziti iz poslova, izlaziti iz vašeg kruga, iz vašeg fokusa, ne zato što vi to želite, nego zato što su zaslužili sa svojim delovanjem, odnosno nedelovanjem, možda i svojim praznim pričama, a možda i nekim dokazima iz avgusta meseca i jula meseca, a možda čak i maja meseca. I da iz tog perioda, ja bih rekla možda i pre otprilike 3 meseca, su dokazali da nisu
dostojni vašeg plana i vaše ideje. Napominjem, puni mesec polako se negde približava i mi smo malo roviti što se emocija tiče i negde mogu ta neka naša brzina u reakciji da bude negde minus, ali u stvari u tom punom mesecu dolazi taj naš predosećaj je broj 1 na što se mi oslanjamo, taj predosećaj, taj osjećaj da nešto nije u redu ili je u redu. Ja bih volila da bude u redu i da vidite, ove su sve karte, uključujući i ovu pod dejstvom Urana, odnosno uticaja, spoljnih uticaja na koje mi ne možemo uticati, možemo samo sami sebe da negde kanališemo i ovo je karta prijateljstva, pozitivna karta, karta sklapanja novih kontakata. I negde vas obaveze i dužnosti i negde vaš taj pozitivan stav i negde osjećaj i odgovornosti prema pogledajte ljudima koji baš i nisu stabilni u vašem životu, negde vas može sprečiti od nekih pozitivnih dešavanja u vašem životu. Ja sam da nekada neke situacije koje su negativne treba na vreme izbeći tako što vidite ovaj lanac koji meni ukazuje na vezanost, dužnost, nemogućnost kretanja, odnosno ograničenost, a zbog čega? Zbog nečega što je na daljinu, na obećanje, na reč, na možda ćemo ili nećemo. Nemojte dozvoliti da vas u toku ove nedelje koja, napominjem, polako ide ka punom mesecu, da vas negde ta neka osjećanja dužnosti, žrtvovanja, ovo je karta na kraju krajeva žrtvovanja za nekoga drugog, za neku situaciju, da vas ne dovede neko ko će igrati na kartu prijatelja, saradnika, na kartu pomoći nekome, nisam da se ne pomogne, ali dobro proverite i kome pomažete. Jer ova je karta trača, za sigurno. Ova je karta vesti, novosti, ali te u kombinaciji sa ove dve karte mogu biti i neproverene vesti. Napominjem, sve što je neprovereno, izvinite na domosanju, sve što je neprovereno, to nije dobro i ja sam pristalica da bolje proverite sada u ovom periodu rastućeg meseca, odnosno meseca koji ide negde da mi možemo vrlo lako da gajimo nade i iluzije u nešto što je totalno može da nas uvuče u neku vrstu i iluzije, zablude, propasti, problema i da se čak i razočaramo, da imamo negdje osjećaj krivice. Ovo je karta i osjetiti se kriv. A sada, previše sam pričala o ovoj karti. E sada, ova karta mi je bila inspiracija zato što sam videla ove dve. E sada, vidim ispod karta koja je neutralna, ona je baš pod dejstvom Neptuna, ja pričam o punom mesecu u ribama i ovo je karta tajni, ovo je karta koja označava negde da se jedan ciklus završava, da se jedan stadion možda znanja, sticanje znanja, jer knjiga je znanje, knjiga je, u stvari ovo je obeležena knjiga, ovo je nepročitana knjiga, ovo je knjiga koja nije negde, i na kraju krajeva ovo je zaključena knjiga, ovo je knjiga koja, ovo je tajna, ovo je nešto što je tajna, što je u stadijumu, što nije dovršeno, nešto što vi niste dovršili, vi trebate da dovršite, to je uslov da biste ušli u nešto novo. Pre bih ja ovo prevela, ovaj dan bi prevela, nedelje, ponedeljak, utorak. Utorak bih ja prevela tako jer je četvorka, ipak pod velikim uticajem je četvorki. Četvorka je završava i onu obavezu, onu dužnost, ono što si nešto obećao, a nisi završio. Ova karta ovde, ove zatvorene knjige, odnosno karta koja označava da, septembar i meseci kada se negde moraju smestiti studenti, raseliti, oceliti vreme odlaska i vreme dolaska. Puni mesec se približava, možda menjamo i ulazimo u novi ciklus koji podrazumeva neku vrstu hibernacije, odvajanja od drugih ljudi, od dragih ljudi, od ljudi koje mi volimo. Dragi ljudi, vidim po ovom ovde kučetu, ovo je ovdje životinji koja je vezana na lancu i ona ostaje tamo gdje ste vi ostavili, a vas nekako povlači i vuče energija saznavanja i učenja i nekih novih prilika. I na kraju krajeva ovo je karta pod dejstvom broj 26. 26 je materijalni broj, to je broj novca.
to je broj i novca i što nečega broj, tako da ja bih iskoristila ovaj broj da materializujem sve ono što znam i naravno iskoristite ovaj period, jer ovo je i po kockicama, ako ih ja tumačim, ovo su blizanci, ovo je znanje, ovo je umeće, ovo je veština, ovo je skill, ovo je veština kako možda doći do novca, veština kako nešto napraviti, kako naučiti, kako se snaći u ovom životu. I naravno, nedelja, ponedeljak, utorak, idemo odmah u sredu. Sredu, bacit ću kockice. Vaga i četvrtak. Četvrtak mi izlazi kao nedelja, ponedeljak, utorak, sreda. Ovo je četvrtak, ovo je broj 4. Četvrti dan u nedelji, to je četvrtak. Nešto je bitan četvrtak, dobro, to ću već da tumačim. A vaga mi je saradnja i pravne stvari, dogovori, pregovori i neke obećanja koje ste vi dali. E sada, što bih ja ovdje videla? Ja bih videla ovdje kartu ne. Nešto ne. Neka reč ne. Nešto trebate sada da kažete ne. I sada, ovaj dan, ova sreda, jeste sreda, je pod dejstvom broja 5, koji vi ne vidite ovdje, ali ja iz nekog drugog proračuna vidim broj 5. I to meni ukazuje na nešto, nemojte se prevariti, nemojte reagovati. Sreda je sredina nedelja, negde radne nedelje, a opet mi je bitan taj četvrtak, jer vidim broj 4 i to je četvrti dan, to je ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, to je četvrtak. I ovo je vaga. Što mi vaga ukazuje? Ukazuje na neki balans, na neki ugovor, na nešto što... E sada ovako, ovo je karta upozorenja, ovo ne, odnos čim vidim ne, ja kažem dobro, ovaj dan sve što se bude dešavalo bit će pod nekim uticajem da je pametnije, možda i mudrije, i mudrije, kad kažem mudrije vidim zbog ove vage ovdje. Mudrije nekada reći neću, ne želim, ne mogu, nisam u situaciji, ne želim sada, ovog trenutka. Broj 4 znači obaveza, dužnost, i znači onaj četvrtak što sam vidjela, to je sada. Ovo ne znači ne, a ovaj opet, to ne, vas vodi. Možda u budući, ko zna koje da. Jer ovo je izuzetno dobra karta, jedna od najboljih karta koje su u ovom špilu, uopšte u ovakvim špilovima. Ova je karta koja označava na duge staze. Vidite, reći da nekim privremenim stvarima, da otklonite neke sumnje, da rešite neke situacije, papirologiju, da možda učite, da se preselite, da gradite neki dom. Ali kod krucijalnijih stvari, odluka koje vas mogu i tekako poremetiti i uticati na vaš život na duge, duge, duge staze, bolje reći, ja ću sačekati gde, jer to vidim kroz ovu vagu ovdje balansa, a to je... To je balans, to je držati dobar balans, držati balans između dobrog i lošeg, između crnog i belog. Ovo je karta da je bolje nekada biti i u nekoj sivoj zoni nego ishitriti sa odlukom i dati obećanje. Ovo je karta puta, ovo je karta budućnosti, ovo je karta koja označava veliki pokret i preokret, koji naravno mi se bližimo tim tom punom mjesecu, ali jer puni mjesec, za njega kažu sad žetva, nije to nikakva žetva, to je samo sazrela je situacija da se vidi gdje smo došli i u kom pravcu da idemo dalje. I svaki put je puni mjesec žetva. A mladi mjesec je početak u kome mi možemo i da pogrešimo, a u punom mjesecu vidimo tu grešku. E sada, bolje je sada kada je puni mjesec da budemo malo oprezni, da ove strasti koje su počele, učenje, planovi, selidbe, promjene, papirologiju koju rešavamo, bolje da mi neke ozbiljnije stvari i na duge staze kažemo ne, nego da idemo u situaciju koju ne možemo da podnesemo. Ova karta, odnosno ovaj broj 4 i taj četvrtak koji sam vidjela, to je sljedeći dan. Ovo znači stagnirati zbog obaveze dužnosti i možda će vas nešto gurati napred da želite promjenu pošto poto, a ovo je ipak karta koja meni ukazuje
Bolje da sačekate da vidite kakve su odnosi snage, snaga ljudi oko vas, jer ne zaboravimo, ovo je karta tračanja i karta dezinformacija, ovo je karta velikih promjena, ovo je karta vernosti i knjige, odnosno da ćemo možda čak i posumnjati u vernost nekog prijatelja, vrlo moguće da ćemo menjati društvo i da nas neka načela nekako menjamo se i mi, a ovo je karta ne skroz. Ovo je karta koja označava kartu putovanja, kartu velikih promjena. Možemo putovati, odnosno ovo je karta biti oprezan u putovanju, u fizičkom putovanju, jer ovdje vidim i ovu četvorku oprez i ovu vagu biti se po PS-u, po pravilu. Ali ovo je karta koja meni ukazuje možda možemo samo astralno da putujemo trenutno i neka ostane na tome. Nedelje, ponedeljak, utorak, sreda. Evo tog četvrtka koji sam ja odmah pomenula. Da vidimo šta će mi sad izaći. Broj 8 i broj i rak. Četvrtak, šestica. Četvrtak, pa oba su parna broja, ovo je 22, ovo je raskrsnica, ovo je sumnja. Vidite, ovo ne iz srede, ovo ne iz srede je dobro, ne. Iako je teško, iako je možda ona Venera, ona vaga, balans, biće nam teško nešto da kažemo ne ili teško reći ne, jer je dobra prilika. A ova je karta raskrsnice i puta i negde usmjeravanja u kom pravcu. Ova je karta koja označava i sumnju i nevericu i nepoverenje i biti između dve podjednako dobre stvari ili birati između loše i dobre stvari i možda biti u situaciji da se pod nagovorom nekog, pogledajte, nekog koji je na daljini, koji je neiskusan, neko ko se možda i predstavlja vaš prijatelj, a nije vam pravi prijatelj, pogledajte, to je neko ko možda i tračari, koji iznosi neke informacije o vama koje nisu. Ili koji vam šteti na reputaciju, uopšte ne mora da bude ni prijatelj. Možda to može biti, ovo može biti i vaše okruženje. E sada, kad ja ovo tumačim, ovo je četvrtak, ovdje mi je utjecaj mjeseca, bitno je okućiti se, bitno je biti sa bliskim ljudima. Ovo sve što vidim u ovim kartama ukazuje mi na, ispod je karta Lili, sigurnost, bezbednost, pozitivna karta, karta koja ukazuje možda da je naša slaba tačka, da mi želimo da se odjednom promeni neka situacija. Šta nam je ta slaba tačka? Šta mi ova karta ukazuje? Da nam je slaba tačka da želimo podhitno da ova raskrsnica, želiti podhitno da se raskrsi nešto, da se nešto raščlani, 2 i 2 su 4 i to je to. Nekada nisu 4, neka su 7. Ova je karta morati preći most, već znate, morati pratiti putokaze. Pratiti znakove pored puta. Da biste ušli u novu priču, ovaj 8 je vrlo ozbiljan broj. On meni ukazuje da morate poštovati pravila. Ova je karta biti u iskušenju. E vidite, ovo ne. Vas je u stvari upozorilo da ne uđete u iskušenje. Zašto mi je bio bitan ovaj četvrtak, odnosno ovo sada što pričam. Ne ući u iskušenje, jer možda neko vas u tom trenutku, sada, u ovom mjesecu negdje želi da isproba u šta su vaše slabe tačke. Konkretno ova karta označava vašu slabu tačku. Neko može znati, pogledajte o samom početka, informacije, komunikacije, tajne, oslonac na prijatelje, možda ste se poverili nekome. Neko zna vašu slabu tačku i može ovaj karta raskrsnice upotrebiti, zlopotrebiti, iskoristiti. A zašto imati tu situaciju ako nemate potrebe da imate? I zašto da dođete u tu situaciju? Ovo je neutralna karta, važi negde do 2 mjeseca, 2 do 3 mjeseca, znači malo biti oprezniji. Da, ovdje je također naglašeno meni i oslonac na neku vezu koja je zasnovana samo na strasti, da nije baš negde, da emocije negde nisu toliko naglašene, jer puni mjesec polako se približava i meni to ukazuje na predimenzionirane situacije ili ih mi vidimo takve, a one realno nisu. I ova karta ovdje raskrsnice ukazuje da postoji dve strane, dve slike i dve situacije, odnosno dva izvora. Broj
8 označava strast, označava ući u nešto što je nekontrolisano, što je pod dejstvom, što je nagonski. Nagonski se raditi neke situacije, ljutiti se, ući u neku priču, aferu, trošiti naglo novac, nekontrolisane situacije, biti van kontrole, sklopiti pakt sa nekim ko nije dobar. Ovo je karta sklapanje posla sa nekim ko je potencijalno neke reputacije koje kakva je, takva je. I to ne znači da je to negativna osoba, nego to može samo da znači da ta osoba nije za vas. Jer ne mogu da zaboravim ipak da ide polako taj puni mesec i da neke situacije, a on je nekako postavljen tako da možda mi u glavi skonstruišemo film koji uopšte ne postoji i nije takav, a realnost je drugačija. Eto, ovo je sada se opet preslišavam, nedelje, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak. I da, ove kockice, četvrtak, i ova kockica meni ukazuje takođe na stvari iz prošlosti koje moramo da rešimo. I ova osmica od meni ukazuje da li to neki kredit, da li to neki dug, da li je to neka situacija da je vezano za posed, za nekretninu. Svakako i broj pod kojim je ovaj dan, ovaj četvrtak je broj 6, to je dominiraju domaće stvari, da je stvari koje su vezane za porodicu, dom, kuću i razrešenje nekih materijalnih stvari i sređivanje neke materijalne situacije, naročito ženama, naročito ženskim članovima porodice. I stigli smo lagano do petka. Petak. Neću da izgovaram koji, nisam sujeverna. Ribe, pogledajte. Izašla su ribe. To je dan pred pun mesec, izašao je broj 3. Svakako broj 3 korespondira sa ribama, odnosno sa Jupiterom. Kako god ja to okrenem, biti oprezan. Vidite koliko karte pričaju, koliko kockice pričaju. Ribe. Iluzije, zabluda. Vidite, ovo je karta društva. Ovo je karta zabave, ovo je pozitivna karta. Ja sad kada realno gledam ovo je karta, nemam što je da je zamerim. Petak, pod dejstvom jedne sedmice naglih i nepredviđenih događaja. Tu je i Uran, tu je i Neptun. Ova je karta uživanja, ova je karta nekog spa centra, neke banje, nekih terma, nekih voda, nekog lečenja. Ova je karta kuće, ova je karta zatvorene institucije, ova je karta možda i bolnice, ova je karta potražiti rešenje kod nekog ili od nekog ko je upućen u neke tajnje ili je neko ko je jako eksponiran i do koga je možda teško doći. Ovo je karta koja značava potrebna vam je pomoć trećeg lica, potrebna vam, ove su pozitivne karte, ali ja zbog ovog Neptuna koji je postavljen kako jeste, moram da budem realna, ove karte da nekada iz preterivanja, iz nečega previše može da izađe, da sigurnost, pogledajte ove karte, četvorka je sigurnost, stabilnost doma, ovo su otvorena vrata, ovo je primiti svakoga u svoju kuću. Kad kažem svakoga u svoju kuću, ne mora doslovno da bude, ali pazite u kom društvu se krećete. Možete sresti nekoga ko nema dobre namere, odnosno ko se predstavlja jako lepo ili ima jako lepu reputaciju. A sada u ovom periodu, jer ipak ne mogu da zanemarim ovog Neptuna, ali naravno i Jupiter je tu koji nas štiti, ali Jupiter nije svemoćan. Jupiter je ipak preterivanje, a Neptun je zabluda, iluzija i obmana. A ovo je društvo, ovo je publika, ovo je estrada, ovo je nešto što je široko, veliko, grandomanski. To grandomanski može da nas zavede gde da naruši možda sklad u našoj porodici, da nešto što mi neprovereno pustimo u kuću može da i tekako naruši naš sklad, jer ja vidim broj 3, to je broj mešanja treće osobe, na kraju to je broj i ljubomore i zavisti i pakosti, ako ćemo realno, a sada ide taj pun. Zato sve ovo naglašavam, jer kako raste ta tenzija
I upozoravam vas na moguće preterivanje i ishitrene odluke, jer ipak ovo ne, držim se ovog ne. Držim se ovog ne zato što ovo ne i mi govori da sve što je krucijalno bitno i na duge staze i veliki projekat i velika odluka, bolje reći ne u ovom periodu jer situacija nije zrela. Puni mjesec kažu žetva, da, kada prođe. Ne zaboravite, kada puni mjesec prođe, može da bude žetva, a dok ne prođe, nije žetva. I evo ga. Subota. Kraj ciklusa. Namjerno kotrljam ove kockice jer su one pokazatelj. Ovo je devica. I ovo je pet. Da. Devica dužnost. Da, pa opozitno polje ribama je devica dužnost. Dužnost. Dužan. Neko ko je dužan, neko ko ima obavezu, vidite, tu dužnost sam ja već videla. Ovo je drvo. Ovo je lečenje, vidite. Šesto polje, device, lečenje. Samoizlečenje, alternativna medicina. Ovo je karta i disanja, ovo je karta svežeg vazduha, ovo je karta biti na slobodi, biti oslobođen, biti slobodan, biti oslobođen dužnosti. Gde vidimo oslobođenost dužnosti? Kroz broj 5. Broj 5 je sloboda. Ovo drvo ovde i ove granje, neko granje treba naravno skinuti višak, ali ovo je zdravo drvo i ovo drvo pustiti korenje. Pustiti korenje, dobro, ovo je karta i svežeg vazduha i odmora i negde biti na sigurnom, biti na bezbednom. Pustiti korenje među novim ljudima, među novim šta god, u kom god da ste poslu, šta god radite ili ne radite, napominjem, ili služite nekome, ili ne raditi ništa nije ne raditi, imate neke obaveze. Gde god da ste, negde ćete preispitivati sada u ovom periodu vaš život, vašu etapu koja je negde unazad možda, ja bih rekla, samo da vidim, unazad 6 meseci. 6 do 7 meseci. Ta etapa koju vi sada preispitujete, negde se vi vraćate i u proleće i u zimu i nekako kao da podvlačite crtu u ovom periodu. Jer ova karta je jako dobra karta, karta dobrog zdravlja, dobrog poslovnog poduhvata, dobrog rešenja. Jer ovo ne nam je i ova upozorenja ovde da, nemojte da vas neko zloupotrebi, iskoristi i imate dobre prilike. Ovo znači nemojte iskoristite vi situaciju, ne da vas iskoristi situacija. Ova je karta, pazite koga puštate u svoj život, ova je karta da, iskustvo, ova je karta drveta koje je pustilo korenje, odnosno iskustvo će vas negde na neki način usmeriti, jer ova je karta želiti da promenite nešto što je dugo stoji. Ova je karta i genetike, ova je karta genetskih nekih predispozicija da nešto vidimo. Vidite šta, zvezde. Ovo je pozitivna karta, ovo je karta koja označava upravo možda taj puni mesec i označava da se negde, možda kroz neke meditacije, kroz razno razne tehnike vratimo unazad i razmislimo u kom pravcu naš put da ide. Pogledajte, brzina, prinuđenost, ovo je karta informacija, ovo je karta vezanosti i obaveza, ovo je karta nemoj odmah da kažeš da, nemoj odmah da se odlučuješ za veliki posao, za veliki poduhvat. E vidite, ova je karta puta. Podrazumeva neki veliki put, neku daljinu, neku nespremnost. Ova je karta ne. Ova je karta dvomiti se između dve podjednako bitne ili nebitne stvari i tražiti možda neku treću situaciju kao izraz ili izlazi iz vaše situacije. Ova je karta velikog uticaja društva na vas i biti podložena uticaja. Ova je karta biti u samoći, biti u miru, biti u skladu. Biti sam sa sobom ponekada, dobro razmisliti i vratiti se možda svojim korenima. Ako ste negde zalutali u svom nekom putu, na svom putu, ako se osetite odbačeno samo, da nemate
da nemate sa kim nešto da podelite. Ova je karta, ovi zvezda, ova je karta ukazuje na noć, ova karta ukazuje na dan. Na danju se predstavite jakim, moćnim, sigurnim, pogledajte ova devica, vrednim, radnim, pouzdanim, što bih ja ovde pridodala, petica spremni na promenu. A noću razmišljate da li je to nešto što je dobro za vas, da li je to nešto što je dobro za celu porodicu, jer ovo drvo ne predstavlja samo vas, nego ovo drvo predstavlja vaše korene, nešto odakle ste. Možda se vraćate unazad, možda vas neke situacije koje su prolazili vaši preci i vaši prijatelji i vaše društvo, oni vaši koje ste vi odabrali. Možda vas nešto vraća u prošlost i vodi u jednu novu etapu životnu. Iskoristite ovaj puni mesec. Puni mesec daje saznanje o ljudima koji vas okružuju, o budućim koracima koje ćete preduzeti. Ljubim vas, vaša Ana, ovoliko za sada i vidimo se u sledećem videu.